Koliko su niški političari zaista angažovani na realizaciji interesa našeg grada, da li u Beogradu, u Skupštini, pa i u vladi ili u samom gradu? O tome danas između ostalog pričamo sa Dejanom Stojanovićem, predsjednikom gradskog odbora Nove stranke u Nišu. Dobar dan. Da li smo mi dovoljno angažovani na našim interesima? Kad kažem mi, mislim na naše predstavnike naroda u Beogradu, ali i u samom gradu. Dobar dan i hvala na pozivu i mogućnosti da Nova stranka iznese i svoje stavove, poglede i viđenja na aktuelnu političku scenu i na događaje s kojima se susrećemo svakodnevno. Moje mišljenje je da aktuelni političari, bez obzira da li se radi o političarima u parlamentu Niša ili u parlamentu, republičkom parlamentu, znači u Beogradu, apsolutno ne rade dovoljno i gotovo ništa u cilju razvoja i unapređenja našeg grada. Nažalost, Niš je samo po papirima i po statistici treći grad u Srbiji, što znači po broju stanovnika, ali je daleko na začelju, ako ne i na posljednjem mestu, po uslovima za razvoj, po uslovima za privlačenje investitora, bez obzira da li se radi o domaćim ili stranim investitorima. Ja sam vas pozvao konkretnim povodom, a to je i ovo pitanje koje sam vam postavio na samom početku, na koje ste vi negde uopšteno i odgovorili, pričat ćemo još detaljnije. Da li smo dovoljno angažovani, zato što se dosta komentariše i na društvenim mrežama, ali i ovako u javnosti generalno, da naši političari kada pređu naplatnu rampu NAIS, prosto zaborave i naše akcente i zašto su gore pošli. Vi ste, vaš predsednik stranke je Nišlija, koji je sada ponovo u politici posle određene pauze. Dosta je bilo situacija u samoj Skupštini Srbije gde je bilo i provokacija, tako to neki nazivaju, pa prosto da i to prokomentarišemo. On generalno ukazuje na neke stvari, ali prosto da li i opozicija može da drugačije se prosto ponaša gore kada je u pitanju interes grada? Pa, nažalost, izborni sistem ovakav kakav jeste proporcionalni ne omogućava našim poslanicima koji odlaze u Beograd da iznose samostalno svoje mišljenja, već su tamo isključivo iz partijskih ili ličnih interesa, jer ovim izbornim sistemom mi nemamo mogućnost da biramo čoveka koga poznajemo, čoveka za koga znamo da će se boriti za interese grada i čoveka kome možemo sutradan da pokucamo na vrata i da pitamo: ej, mi ti dado smo neko poverenje, ti si obećavao to i to. Da, ali ja se izvinjam, kada glasamo, mi znamo ko je prvih petoro ljudi na listi. Mi znamo nosioca liste. I kada glasamo... Znamo i ove ispod, do nekle prosto, ali se ne izlazi sa njima u prvi plan. Upravo tako. I onda vi glasate za neku listu i sa nekih bilborda se u lice smeje nosioc liste, a vi ne znate tačno ko će iza njega biti iz vaše sredine i ko će vas direktno zastupati u republičkom parlamentu. Nova stranka je formirana 7. aprila 2013. godine i mi smo imali veoma brzo izbore, marta, znači 2014. godine. Uspeli smo da uđemo u parlament, imamo dva poslanika, to su predsednik stranke Zoran Živković i zamenik predsednika profesor dr. Vladimir Pavićević. Njih dvojica su, ako gledamo angažovanje i njihovo učešće u radu Skupštine, dvojica najaktivnijih opozicionih... To smo imali prilike da vidimo i nastupe njihove u Skupštini. Zašto se stalno dešava da gospodin Živković, pa i kolega, budu isključivani sa govornice? Koje je vaše tumačenje? Mi vidimo ono što vidimo u prenosu Skupštine, ali da li ima neka priča koja stoji iza toga? Pa, apsolutno se vladajućoj kliki koja se nalazi sada i koja ima apsolutnu i neograničenu vlast u Skupštini Srbije, u parlamentu, ne sviđa očigledno ono na što ukazuju poslanici Živković i Pavićević.
Ne sviđa im se to što na svaki predlog zakona njih dvojica imaju veliki broj amandmana. Ako vi na predlog nekog zakona imate 70-80 amandmana, to znači da taj zakon, da s tim zakonom ili predlogom tog zakona nešto nije u redu. Da, ali ja moram da primetim da... To izaziva revolt i kod predsednice Skupštine. Da, ali predsednica Skupštine uvek ima neki pravni okvir po kome se rukovodi. Ono što, opet kažem, ono što mi vidimo u prenosu, mi ovde iz Niša nismo prosto, novinari nisu u skupštinskoj sali. Ono što vidimo, uvek postoji pravno opravdanje zbog čega je govornik isključen. Pa nije uvek pravno opravdanje zasnovano i poslovnikom o radu Narodne skupštine, već na tumačenju predsednice ili onoga ko u tom trenutku vodi zasedanje skupštine. Dakle, oni pokušavaju da to provuku kroz neke pravne regulative, međutim, apsolutno u preko 80% slučajeva nemaju osnova za to, ali imaju mogućnost koju im poslovnik o radu omogućava da jednostavno spreče opozicione poslanike da kažu svoje mišljenje, da iznesu svoje stavove i da iznesu svoje predloge. Naravno, oni tu nemaju isti aršin prema opozicionim poslanicima, naročito Nove stranke. Veoma često se ne služe tim pravnim normativima kada poslanici Srpske napredne stranke ili koalicijnih partnera rade nešto da bi omalovažavali ono što su poslanici Nove stranke izrekli, i to se dozvoljava da teče u nekom zakonskom propisanom roku od 2 minuta. E sad moram da vas pitam, ovu priču koju vi trenutno pričate, ja sam slušao od brojnih predstavnika opozicije tokom prethodnih 10 godina. Kad god su oni dolazili na vlast kasnije, a većina njih je do ovog trenutka i došla do te pozicije, prosto su menjali ponašanje. Pa, znate kako... Da li ste sigurni da biste vi bili drugačiji, prosto da biste bili prvi u nekoj novijoj istoriji koji bi se ponašali drugačiji? Ja sam gotovo siguran ili apsolutno siguran da kada bi Nova stranka imala mogućnost, i nadamo se da ćemo imati tu mogućnost da oformimo i vladu jednog dana, da bismo poučeni ovako lošim iskustvom iz parlamenta Republičke skupštine korigovali, odnosno promenili način vođenja cele te sednice i omogućavali članovima opozicije, odnosno opozicionim strankama, da iznesu svoje mišljenje. Jer opozicione stranke postoje da bi ukazivale... To govorite sa aspekta predstavnika opozicije. Ali ja smatram da to pravilo treba da postoji i kada neka opoziciona stranka dođe na vlast. Evo, obećajte mi da jednog dana, ukoliko budete na vlasti, da ćete doći ovde u studio, reći sve ovo na isti način, otvoreno i bez onoga posle emisije zašto si me to pitao. Ne, apsolutno sam spreman da dam to obećanje i uporno radim na tome da Nova stranka i u Nišu i na republičkom nivou što pre dođe u poziciju da razgovaram na neki drugi način. Naravno, ukoliko ovaj studio bude postojao i Niška televizija kroz to neko vreme. Stiče se utisak, barem je takav moj utisak ali i nekih mojih kolega s kojima sam razgovarao, da niste dovoljno aktivni. I vi kao stranka, ok, vi ste relativno mlada partija, ali i generalno opozicija. Mnoge komentarišu da mi opoziciju i nemamo. Šta kažete na to? Ja mogu da kažem da je Nova stranka jedina prava opozicija trenutno u Srbiji. Zašto? Zbog toga što... Zbog spektakularnih nastupa u Skupštini ili zbog nečeg drugog? Ne samo zbog tih, kako vi kažete, spektakularnih, mada ja smatram da su to veoma korektni, precizni i jasni nastupi. Ništa nije bilo pežorativno, prosto to jesu nastupi koji iskaču iz onoga što smo obično navikli da gledamo. Ok, razumijem vaše pitanje. Jedino Nova stranka ne participira u ovoj vlasti u bilo kom obliku. Dakle, nijedan član Nove stranke
se ranije, odnosno veliki broj, veliki procenat članova Nove stranke i funkcionera Nove stranke se nikada nije aktivno bavilo politikom, nema nikakvog putera na glavi, nema nekih repova, nema nekih tragova iza sebe i to su sve ljudi koji su shvatili da ovde u ovoj zemlji ne postoji vladavina prava, da se apsolutno ništa ne radi u pravcu poboljšanja života građanki i građana u Srbiji i na taj način i dela kroz i parlament i ovde na nivou grada. S druge strane imamo opozicione stranke čiji članovi ili uže rukovodstvo, recimo na nivou grada Niša, su zaposleni u javnim preduzećima. Ovde vlada strah u Srbiji vlada jedan veliki strah od autokratije Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Ljudi se plaše da će izgubiti posao. Šta se plaše? Da se politički angažuju? Naravno, ako vi kao predstavnik opozicione stranke radite u nekom javnom preduzeću i ukoliko žestoko nastupate bilo u javnom servisu, bilo ovako preko lokalnih televizija, bilo na presovima gde biste ukazivali na propuste. Ti ljudi mogu da imaju probleme. Naravno da bi imali probleme. Imate takve slučajeve ili pretpostavljate da bi se to desilo? Takvih slučajeva nema jer oni to i ne rade. Ne dovode sebe u poziciju da imaju pretnju da izgube posao. Ali ako vi sada, odnosno svi građani Srbije, pa i vi ja, ne vidimo da se u ovoj Srbiji ponovo vraća istorija koja je bila pre 15 godina, da imamo apsolutizam, da imamo apsolutnu vlast jednog čoveka čija dnevna politika, dnevni nastup i zavise od njegovog trenutnog mentalnog stanja ili raspoloženja. Pa ukoliko je on euforičan, svi se oko njega smeju. Ukoliko je on nešto tužan, svi nešto obaraju glavu i vade maramice da brišu suze. Ili ukoliko je on ljut, oni po crvene spuštaju glavu. Sve to vidimo preko javnog servisa, odnosno preko nacionalne frekvencije. Čitamo u tabloidima koji su spinovani i koji su glasila, slobodno mogu da kažem, Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića lično. Kad ste vi što spomenuli, ja moram da vas pitam, da li vam se čini medijska scena u Srbiji, u stvari vi ste rekli kroz ovu priču šta mislite o tome, ali prosto u odnosu na neki period od ranije. Medijska scena u Srbiji, recimo iz doba kada je vaš predsednik stranke bio i predsednik vlade. Još od vremena pokojnog Zorana Đinđića, pa i onda kada je vladu počeo da vodi Zoran Živković, mediji su bili potpuno slobodni. Vi ste imali tada... Ja moram da vam kažem da mediji nikad nisu bili potpuno slobodni. Ok, ali u odnosu na ovo, u odnosu na ovo što se sada dešava, ja mogu da stojim iza ovoga što sam rekao da su bili slobodni. Vi ste mogli predsjednika vlade da pitate bilo šta. Vi ste mogli na presu da postavljate pitanja onako kako vi kao novinar i po profesionalnoj obavezi i po svojoj savesti kako smatrate da trebate da pitate i da formulišate pitanje na onaj način za koji smatrate da će narod to jasno razumeti. Vi ste bili na konferencijama? Vi sada imate slučaj da vi ne možete da pitate Aleksandra Vučića apsolutno ništa ukoliko se to njemu ne dopada. To isto se dešava i ovde u gradu. Ono što se mene tiče u ovom studiju, svako je dobio pitanje, kažem vam, barem za mene i za neke moje kolege tvrdim da je dobio pitanje koje želi da postavi. Da se vratimo na vašu stranku. A šta radimo sa B92? Šta radimo sa Kažiprstom? Šta radimo sa studijom B? Ja mislim prosto da će tu vreme pokazati, da će vreme ipak pokazati šta se tu desilo. Ne stojim ni na čijoj strani, ali prosto i interesi su u pitanju i politika i mnoge druge stvari. Da se vratimo na temu. Vi, rekao sam malo čas da se meni čini, a i nekim mojim kolegama, da niste dovoljno aktivni. Jeste mlada stranka. Šta ćete uraditi? Čini mi se da vas nema dovoljno u javnosti. Da kada se dese neke stvari, generalno opozicija reaguje kroz neko vreme, a ne u trenutku kada su se one dešavale. Sa tim su se složili neke vaše kolege iz drugih partija. Šta vi mislite o tome? Kada je Nova stranka u pitanju, ne slažem se sa ovom vašom konstatacijom, jer Nova stranka
svakog četvrtka, znači jednom nedeljno ima organizovani pres za medije u Nišu. Da li, bez obzira na to, čini se prosto da vas nema dovoljno? Nažalost, medijska slika, moram da se vratim na to, je upravo takva i reprezent ovoga što ste vi sada rekli. Na naše presove uz zahvalnost Niškoj televiziji dolaze, pored vas, dolaze samo Južne vesti. Ali o kakvoj blokadi pričate, ja se izvinjavam, moram da vas prekinem, o kakvoj blokadi pričate kad dolazi gradska televizija koju finansira Skupština grada i kad dolaze Južne vesti koji su potpuno sada, ajde uslovno rečeno, na nekoj drugoj strani, odnosno privatni mediji koji se finansira iz sopstvenih izvora? Ne ulazim u to kako se Južne vesti, ali pogledajte, vi imate ovde recimo jednu televiziju koja ima regionalnu frekvenciju koja je apsolutno zatvorena za nas. Imate jednu televizijsku kuću koja se nekada zvala Zona, sada se zove Zona Plus, čija je struktura vlasništva poznata svima. Ali opet imate Nišku televiziju, imate Južne vesti. Tako je. Ali ako pogledamo recimo i presove koje odradimo na Niškoj televiziji imate i koji se objave na Niškoj televiziji, vi imate jako malo komentara nakon toga. Dakle, da li je tu dovoljno bio pregled, da li je to dovoljno viđeno. Veoma malo komentara imate na političku aktivnost i političko reagovanje svih stranaka pa i nove stranke. Kažem, jedino vi i Južne vesti se redovno ili gotovo redovno odazivaju pozivima na pres, a to je jedini način da se mi vidimo u javnosti. Mi nismo u Niškom parlamentu, nismo u Niškoj skupštini, ne možemo tamo da dejstvujemo, možemo preko društvenih mreža, preko interneta, gde je još uvek koliko toliko veća sloboda i možemo da iznesemo svoje stavove, ali to je opet ograničeno na određeni broj ljudi. Ja bih mnogo volio da može svaka redakcija da zaposli po jednog predstavnika svake stranke, pa da on odlučuje prosto umesto glavnog urednika kakve ćemo komentare davati, da li ćemo komentarisati ili ćemo samo davati izveštaje, ali dobro, možda će se i to desiti, nikada nismo sigurni. Rekli ste mi u pripremi za emisiju da biste želeli da prokomentarišete neke aktuelne stvari sa tih preskonferencija. Ukazivali ste na negativno poslovanje ili kako beše nekih... Apsolutno, pa upravo je to ono... Evo imate priliku da to kažete. Da, apsolutno, to je ono o čemu smo i pričali malo pre i jedan mali demant da smo mi veoma angažovani i trudimo se da budemo i vidljivi i da nas čuju. Od samog osnivanja gradskog odbora i opštinskih odbora u Nišu, a to je bilo 9. novembra 2013. godine, znači pre dva dana smo imali prvi rođendan faktički od osnivanja nove stranke u Nišu, na redovnim konferencijama za štampu smo jedino mi upozoravali, nova stranka upozoravala na sve negativne činioci i događaje u našem gradu. Pa smo tu govorili o nezakonitom uvođenju, odnosno povećanju toplotne energije preko daljinskog sistema grejanja, kada je gradska toplana jednim podaktom svojim i pokušajem izmena načina naplate toplotne energije, u stvari na mala vrata uvela poskupljenje kilovat časa, odnosno grejanja po jednom kvadratnom metru. Na to smo ukazivali i dokazivali kako su do toga došli. Jedino smo mi ukazivali na sve propuste gradske vlasti na čelu sa gradonačelnikom Perišićem, upozoravali na njegove aktivnosti koje mogu da prokomentarišem i kao kriminalne radnje u smislu montiranja i nameštanja tendera, počeo od... Jeste skupili dokaze? Šta ste uradili? Sve je to objavljeno. Krivična prijava je protiv Perišića i potpredsednika Skupštine grada Niša podneta. Nije moje da... Jeste vi podneli krivičnu prijavu? Ne. Krivična prijava je dakle podneta za te aktivnosti. Čeka se dalji rasplet. Dakle, mi imali smo svi... Samo vodite računa, rekao sam vam i u pripremi imamo tačno 20 minuta, u zadnjem smo minutu. Ok, imali smo svi mogućnost da čujemo i audio zapise do kojih su neki mediji došli, koji su javno objavljeni.
Opet smo imali pokušaj nameštanja tendera oko izmeštanja vodovoda i kanalizacije na parceli gde treba da bude u budućnosti market Lidl, gde Perišić direktno preko direktora Direkcije za izgradnju grada Niša uticao na predsednicu Komisije za izvršenje tendera da 45 minuta pred istek vremena za podnošenje dokumentacije promeni uslove tendera i da pomeri rok za primanje te dokumentacije, bez obzira što je određeni broj prijave već pristigao. Imamo zloupotrebe. Dobro, pričat ćete verovatno još na vašim konferencijama za novinare o svemu tome. To je sve ono što je bilo, ovo je samo ono dokaz već ste, da već smo o tome i govorili, to je tačno. Hvala puno na gostovanju, isteklo nam je vreme, doći ćete nam opet kad god za to bude povoda prosto i mesta za razgovor. Hvala puno. Hvala na gostovanju. Poštovani gledalci, bio je ovo Dejan Stojanović iz Gradskog odbora Nove stranke u Nišu. Ostanite na kanalu Niške televizije. Doviđenja.